Pozdrav svima ljudi, dobrodošli na još jedan video na mom kanalu. Jedno pitanje koje se provlači već duže vreme i po Instagramu i po Discordu od mase vas koji ste me kontaktirali jeste koja je procedura, odnosno kako sami predati za pobit kada odete od agencije, jer ne dobijamo svi iste informacije, odnosno kada god se raspitujete šta, kako vam treba, uvek ostanete na onoj varijanti da vam fali neki papir, da vam fali neka informacija, da niste nešto lepo uradili i generalno najveći problem je strah od toga da ne zakasnite na neki termin, da li sam se na vreme zakazao ili nisam, da li sam sve lepo pripremio, da li sam dobre dokumente donao itd. itd. Sad ovako, u principu, svi oni koji idu preko agencije im to odrađuje i to sam pričao u prethodnom videu, sa te strane ste nekako mirni, znači samo vas koordinator pozove, što se kaže, i kaže vam termin vam je sutra ili termin vam je za mesec dana, da znate da budete obavešteni i onda sa njim idete na taj termin, on vam svu tu dokumentaciju da, ako znate jezik onda sami ulazite u kancelariju kod službenika da predate sve dokumente i da date sve informacije koje vam on traži. Eventualno ako ne znate jezik, naravno koordinator ide sa vama i on završava sve to, vi samo da ste fizički tu prisutni da bi vas ta osoba tamo videla da ste to vi, da bi videla po pasošu ili po nekoj legitimaciji da ste to vi, da bi predala sve to za vas, odnosno da bi zaveli taj za pobit ceo taj dokument. Sad ovako, kada predajete sami, ja ću ostaviti sve linkove i uvek će pisati ovde tačno šta i kako da biste znali, da slučajno ne biste pogrešili ili da ja to ne bi pogrešno nešto rekao, neku reč. Uvek će biti ovde na češkom napisano kako se koji dokument zove, koji formulari vam trebaju, kako ide zakazivanje, sajt imigracionog biće dolu u opisu ili što bi se rekli cizinske policije ili ti policije za strance, tako da imat ćete sve dolu u opisu, bukvalno po stavkama, da se ne brinete ni sa te strane. Sad ovako, ono što ja praktikujem, što, ajde da kažem, veliki broj naših ljudi ne praktikuje i mislim da je to ogromni minus, prvenstveno zato što prvo vas gledaju malo negativnije službenici, jeste to što veliki broj ljudi ide na termin, a da se ne zakaže. Šta to znači? Kada nemate zakazan termin, koji se u principu veoma lako preko interneta zakazuje, službenici obično budu nekako nervozni, zato što bukvalno za dan im dođe 1000, 2000, ne znam nija koliko ljudi koji nemaju termine. I to je generalno problem zato što rade od 8 ujutru do 15-16 časova, tako da eto vidite u čemu je problem. Za to vreme obično na svakih sat vremena imate 4 termina za zakazivanje, plus znači u tom prostoru, jer uvek se nađe mesta, oni ubace nekog, nema zakazan termin ili je propustio termin pa je došao sutradan ili tako nešto, ali zamislite da dođe danas 1000 ljudi koji nema termine, pokušava bukvalno na svakih 15 minuta da kucne na vrata i jel mogu sad, nemam zakazan termin, i ista reč službenika je uzmite listić, rezervišite termin itd. itd. Zamislite to da kažete bar 20 puta u sat vremena, znači razumem ih kad im se digne kosa na glavi. Sad, ono što ja radim, ostavit ću vam ovde sajt, znači sajt imigracionog, registrujete se, klasična registracija, preko maila se registrujete, odnosno da li imate Gmail ili neki drugi provider koji koristite za vaš e-mail, registrujete se i tu samo izaberete grad u kome ste i u opciju za rezervaciju termina idete na opciju za uzimanje vize, odnosno napisat ću vam ovde kako tačno piše, za produžavanje pobita.
Tako da imat ćete ovde tačno napisano da slučajno ne bi pogrešili neku reč pa da vi ne biste upisali nešto pogrešno. Kada rezervišete termin, obično se ti termini rezervišu neka 2 meseca trenutno zbog cele situacije, do 2 meseca unapred. Što znači ako je sad avgust, a u decembru vam ističe pobit, ja vam savjetujem već sada da rezervišete termin negde za početak decembra, ako vam tipa, ja to gledam nekih minimum 15-20 dana pred istek, znači ako vam ističe 20. decembra, već bi se 1. decembra zakazao, jednostavno dešavale su se varijante da jednostavno imate neki pogrešan papir ili da ste nešto pogrešili pa da morate da pošaljete neku dopunu, odnosno ispravku tog papira. Meni se desilo to jednom zato što su u firmi pogrešili neke podatke i onda kada sam odneo tamo jednostavno nisam obraćao pažnju na to, kada sam odneo tamo na proveru, službenik mi je rekao da taj papir nije ispravan, da nisu lepo odradili, da moram da donesem nov. Imao sam 7 dana još do isteka pobita i službenik mi je dao karticu sa njegovim podacima i adresa tu imigracionom, znači na njegovo ime da pošaljem na tu adresu taj dokument poštom, gde mi je bila velika frka i bukvalno 2 meseca nakon toga sam bio toliko nervozan da sam svaki dan proveravao status na internetu da li mi je to odobreno ili nije, bukvalno iz tog straha. Zato vam kažem uvek ostavite period jer neće vam odobriti sve dok nemate celu dokumentaciju. Sad ovako, nakon objednavanja, odnosno zakazivanja termina, morate da pripremite svu potrebnu dokumentaciju. Prvo što vam treba, to vam je formular za radnu dozvolu, zeleni papir, slike ću kačiti ovde, šta god da vam treba, slobodno mi pišite na Instagramu ili pišite ovde u komentarima, nikakav problem. Obično se taj dokument skida online, znači sa sajta koji sam ostavio dole u opisu i bukvalno odnesete ga u bilo koju kopirnicu, odštampaju vam u boji, popunite taj papir. Takođe, ako vam treba primer kako se popunjava, šta kako niste jednostavno popunjavali, pišite mi, na kraju krajeva ostavit ću popunjen formular na nekom linku da možete da preuzmete primer kako da popunite šta i kako. Inače, na češkom, napisat ću vam za svaki naravno ovde žadnost o zanasnatskoj karti se zove taj dokument, tako da to popunjavate. Posle toga 2 papira trebate da uzmete iz firme. Prvi je pracovni pomer, to vam je, ajde da kažemo, potvrda o zaposlenju i moždovi vimer, to vam je kao neka potvrda o platama, znači o nekim satnicama, o radnim satima. Bukvalno ta 2 papira to vam daju u firmi, to prilažete uz ovu dokumentaciju i ono što je bitno, ta 2 papira moraju da budu originalna. Šta znači originalna? Znači, nema da ga kopirate pa tako da nosite i jednostavno vam neće uzeti taj dokument. Možete originale da priložite, ako će firma uvek da vam daje nove originale za predavanje. Eventualno, te originale odnesete u poštu, nešto kao kod nas što je notar, znači oni vam iskopiraju u pošti i automatski tu overe taj dokument i taj overeni dokument možete da predate, znači tu kopiju overenu možete da predate, ali sami da overite, da iskopirate u kopirnici i kopiju samo da priložite, to neće da vam uzmu, odnosno neće da uvaže taj dokument, tako da to ne radite. To 100% provereno neće da vam uzmu. Imalo je par primjera o kojima koje poznajem, to jest par ljudi koji su tu grešku napravili i nisu im jednostavno prihvatili dokument, nego su rekli pošaljite nam poštom u roku od 15 dana ili koliko su imali do isteka pobita, pošaljite nam ili originale ili overene kopije originala, tako da to je bilo malo onako. Takođe, od stanodavca uzimate potvrdu o adresi ili ti o stanovanju. Takođe ću vam ostaviti ovde da vidite kako izgleda formular i napisat ću vam naziv na češkom.
tu potvrdu overava stanodavac, odnosno on popunjava te podatke i overava to u pošti ili gde već u katastru, gde može da uzme tu potvrdu, ali mislim da mogu oni to ovde sve u pošti da završe. I taj papir, znači za svaku ako živite sa nekim ko još predaje, znači svako za sebe, jer piše vaše ime na tom papiru, to je potvrda o adresi, znači da ste prijavljeni na toj adresi, da tu stanujete, to ide na ime jedne osobe, svaki papir je za jednu osobu, tako da to morate da izvadite. Jedna takođe glavna stvar, odnosno, ajde da kažemo, poslednja stvar ovde u dokumentaciji, bar po meni, ja tako idem tim redosledom, kada uzmete sve te papire, znači treba vam formular, taj zeleni papir, kako ga zovemo ovde, jeste stvarno zelen, tako da vidjet ćete formular, odnosno o viziranju ili ti o uzimanju radne ili boravišne dozvole. Ta dva papira koje vam trebaju od poslodavca i taj četvrti papir koji vam treba o potvrdi stanovanja. Znači, kada uzmete ta 4 papira, poslednji korak je da u pošti kupite markicu u iznosu, odnosno markice, u iznosu od 2500 kruna, jer toliko košta taksa vađenja pobita. Markice se te zovu koliki i obično kad tražite u pošti kolike u iznosu od 2500 kruna, oni će vam toliko i dati, mislim da idu poeni od po 1000, od po 500, tako da daće vam u principu u vrednosti od 2500, 2 po 1000 i jedno od 500, te 3 markice priložite, znači 2500 u markicama priložite uz tu dokumentaciju, odmah će tamo službenik, postoji prostor na tom zelenom papiru gde oni lepe, znači ne možete to vi da lepite, oni lepe, date im samo te markice, oni te markice nalepe na to mesto gde treba da zalepe na zelenom papiru, znači da ste platili taksu viziranja ili vađenja pobita, tako da sa službenicima ne razmenjujete novac i sa jedne strane mi je to pismena i lepa stvar. Sada što se dalje tiče procedure, znači kada ste završili sve to, pripremili svu dokumentaciju, predali na prvi termin koji ste se zakazali za promenu pobita ili za produženje pobita, obično vam kažu ok, to je to, dobijete papir sa brojem, taj broj proveravate online, znači na istom sajtu koji vam je dole, znači na sajtu imigracionog, proveravate status samog predmeta. Šta to znači? To znači da čekate da vam odobre, odnosno da obrade slučaj da vam odobre novu vizu. Rok im je 90 dana, ali sve vreme dok ste na teritoriji Češke Republike i čekate potvrdu, nemate nikakav problem jer ste vi u sistemu i to je to. Jednostavno u tom periodu ne možete putovati, znači ta 3 meseca dok vam se ne odobri. Meni se dešavalo da mi odobre i za mesec dana, znam ljude koji su čekali bukvalno 80 i neki dan, znači pred istek tih 90 dana im odobre, nekom je odobreno i za 2 meseca, tako da poslednji put mi je odobreno za nekih mesec i po do 2. Tako da sve zavisi koliko gužvu imaju i ko je uzeo vaš predmet da obrađuje od službenika, koliko će to brzo završiti. Tako da kad vam piše da je to odobreno na internetu, odnosno kad dobijete zelenu potvrdu, kada proverite broj i piše vam zelena potvrda, onda idete na korak 2, a to je objednavanje termina, odnosno uzimate manje više bilo koji termin i tada idete na termin za biometriju. Takođe ću vam napisati ovde šta sam ja objednao, odnosno koji termin sam uzeo, za šta, da bih išao, da bih tražio termin za biometriju. Sad, kada objednate, odnosno kada se rezervišete za taj sledeći termin, nakon što vam je zelena potvrda stigla, odnosno da vam je odobrena viza, kada odete na taj termin, obično se čeka, znači mesec, 2 čekat ćete sigurno na slobodan termin, sve zavisi u kom ste gradu, sve zavisi koliko slobodnih mesta ima. Ja sam bukvalno od potvrde da imam odobrenu vizu, pa do prvog slobodnog termina čekao skoro mesec i po dana, što znači
da u principu možete da praktikujete varijantu kada predate svu dokumentaciju, da se zakažete za neka 2-3 meseca, što je malo onako nezgodno, jer može da vam se odobri viza za mesec dana, a vi tek za 2,5 meseca tipa imate termin, što je malo onako rizično, ali u nekim gradovima, na primjer, tako ljudi rade iz razloga što se previše čeka i onda da bi taj termin, ajde da kažemo, nekako uboli, obično se zakažu onog dana kada su predali već dokumenta, oni zakažu termin za biometriju, odnosno novi termin da bi tražili tamo termin za biometriju, što znači da ako ste predali, evo tipa sad u avgustu, u oktobru se zakažete za traženje termina za biometriju i molite se Bogu što se kaže da vas ubode taj termin, ali u principu to je to. Kada se objednate, znači, za taj termin sad za biometriju, odnosno, ajde da kažemo, objednate se za bilo koji termin. Iz kog razloga? Kada odete tamo kod njih, nosite svoj stari pobit, odnosno taj koji vam je istekao, i pasoš, ta dva dokumenta su vam potrebna. Kada odete na taj termin koji ste se zakazali, tražite od njih da vas zakažu za biometriju, odnosno da vam treba termin za biometriju, za dalju proceduru. U tom trenutku već možete da uzmete i putnu vizu ili ti štitek. To vam je privremena viza koja se lepi u pasoš i važi vam neka 2-3 meseca, odnosno taj period dok nemate pobit, a odobrena vam je već viza, znači do termina za biometriju. Sad, obično vas službenici objednavaju, tamo daju vam papir sa terminom i kažu vam, ok, biometrija je tad i tad. Obično se za biometriju čeka neka 2-3 meseca, sve zavisi koliko ima termina, koliko je gužva itd. Dalja procedura sa ljudima. I za taj period možete da uzmete tu putnu vizu, što znači da sa njom možete putovati bilo gde, jednostavno nalepljena vam je u pasoš, ona traje do datuma termina za biometriju, znači koji dobijete na papiru, bukvalno možete svuda da putujete i to je to. Mirni ste što se dokumentacije tiče. Sad, kada već imate taj papir gde vam je službenik zakazao termin za biometriju, odete, znači piše vam obično datum i vreme. Kada odete u imigracionu, na računaru odaberete, znači već zadate termine od strane službenika, nađete svoje ime, uzmete papir i naravno čekate. Tu na biometriji vam ide klasično slikanje, davanje otisaka, oni vam popune svu dokumentaciju tamo što je potrebna još dodatno kod njih i tada dobijate još jedan termin, ali to je otprilike konačan taj termin. Obično se čeka nekih mesec dana, opet do 2, zavisi od praznika i od gužvi, ali u praksi koliko sam video i koliko, ajde da kažem, sam ja iskusio, obično nekih mesec dana nakon te biometrije čekate na termin za preuzimanje kartice, odnosno za preuzimanje pobiti. Taj poslednji termin je i onaj, ajmo da kažemo, završni termin, kada dobijate taj papir gde vam piše kada preuzimate dokument, opet idete, znači, u imigraciono i na taj termin i tamo dobijate svoj novi pobit, znači samo potpišete da ste preuzeli, uzmete novu karticu i u zavisnosti od ugovora o radu, da li je ugovor o radu godinu dana ili 2, toliko vam traje taj pobit. Ono što masa ljudi ne zna, a to je da prvih 5 godina pobit produžavate na godinu ili na 2, sve zavisi koliko vam traje ugovor o radu. Agencija, da bi smanjile te troškove i da vas ne bi vucarale svake godine na celu tu proceduru, obično daju te ugovore na 2 godine. I zbog toga ljudi kažu da im je lakše preko agencije, zato što im agencija sve završava i pobit im se obnavlja na svake 2 godine. Naprimer, ja kada sam promenio firmu, prvi ugovor o radu mi je bio godinu dana
U tom trenutku mi je isticao i pobit, tako da sam ja produžio pobit na još nekih 10 meseci, jer me hvatao taj period od 2 meseca koliko mi je još važio pobit. Tako da sam nakon što sam dobio pobit, a bukvalno cela procedura mi je trajala nekih 7-8 meseci, predavanje pobita, čekanje odobrenja te vize, biometrija, vađenje biometrije itd. Da bukvalno u trenutku isteka ugovora hvatao mi se istek pobita, odnosno tog na godinu dana, jer je ugovor o radu bio na godinu dana, bukvalno mesec dana prostora sam imao, da sam opet morao celu proceduru da ponovim, ali firma mi je nakon toga dala ugovor na 2 godine i onda sam pobit predao da se predaje na 2 godine. I onda se čeka opet cela ta procedura. E sad, zbog čega to ide sa firmama na godinu na 2? Firme su po zakonu u obavezi da vas 3 godine drže pod ugovorom, a nakon toga da vam daju, odnosno na tim privremenim ugovorima, a nakon toga moraju da vam daju ugovor o stalnom radnom odnosu ili da vas otpuste ako za to imaju neki razlog. Obično firme zadržavaju ljude nakon te 3 godine i daju im ugovor za stalno, jer su vas već držali 3 godine, za te 3 godine ako im niste odgovarali, verovatno bi vas otpustili ili bi vam rekli šta i kako, ali te 3 godine su po zakonu probni rad, odnosno mogu da vas drže pod ugovorom, nakon te 3 godine moraju da vam daju stalni radni odnos, tako da to je to. Tako da ljudi, nadam se da sam koliko toliko pomogao s ove strane. Ako imate neka pitanja, naravno pišite dolu u komentarima, trudit ću se da ih što pre odgovorim. Veliki pozdrav svima, nadam se da ste uživali i da vam je ovaj video koliko toliko pomogao, da su vam ove neke informacije značile. Do sledećeg videa, veliki pozdrav, uživajte i ćao!